Šlic. Ovde je šlic, a ovde je pocepano. Dobro, sad imaš dva šlica. Zar ne vidite da je ovu haljinu neko već cepao? Pa šta? Kako pa šta? Em da pevam gola, em pocepana. To je vama normalno. Slušaj, mala, ništa više nije normalno. Kafana mi je puna idiota i ja ću sada gledam koliki ti je koji šlic. Jedan koji drugi. Jedan je veći od drugog. A jel? Da. Odlično. Povećat ćemo onda i ovaj prvi, jeli, koji? Ovaj je veći, ovaj je manji, nema problema. Tako da ćeš biti, jeli, potpuno simetrična, jeli? I to, naravno, iscepana sa svih strana. Šta? Evo. Šta to radite? Radim ono što moram, slušaj, mala. Navukla si mi bedu na vrat i nemoj više da me zezaš. Na šta će sada liči ova haljina? Na novi imidž. Pročuli smo se sa pevanjem u donjem rublju, a sad ćemo sa haljinom, jeli, sa puno šliceva i izgužvanom kao posle dobrog seksa. Ovo je skandalozno! Slušaj, mala, ne pevaš na svečanoj akademiji, već, dođi vam, već pred bogatim psihopatama, koji su željni skandala, koji su željni nečeg konkretnog, razumeš? Okreni se samo malo. E, tako, tako, sad ćemo da raščupamo ovu kosu ovde, jeli? Au, pa to je frizura. A dobro, frizura, dobro, da raščupamo frizuru, razumeš, dok svi ne podivljaju, jeli? Bauljaj, crve bedni! Pa šta to radite? A tebe ću ja da raščupam. Begaj, droco! A njega ću sad da štrojim! Nemoj!